E, dobro večer, hvala vam što ste tu. I piscima, kritičarima i publici se zahvaljujem. Mi smo na drugoj večeri drugog festivala Postminovske čarolije. I uglavnom, ja sam to i sinoć pričala, da su pisci generacijski raspoređeni, ne poetički, tako je najlakše, da razumećete me, ima ih 15-oro. Međutim, shvatila sam da večeras nije to samo generacijski, nego da svo troje pisaca dolazi iz vizualne sfere. Sad, Nina Sakić i publici, ti si dizajnerka, tako. Nebojša je istoričar umetnosti i Džoni Racković je vizualni umetnik. I svi smo mladi. I svi ste ta generacija koja ste. Tako da je to zanimljiva podudarnost, pisci iz... Živimo preko 50. Pa mladi smo, ajde ću. A do duše moram da kažem, Nina je mlađa od vas, ali sam je stavila ovde da bude sa starijim, finom gospodom. Ne, da mi je naravno uvek lako naći baš isto godište. I ima jedna druga podudarnost u vezi baš s tobom, Nebojša, dobro je što si prvi, ispalo je slučajno, ispalo je važno. Ti otvaraš knjigu koju si pisao umetniku Slavku Matkoviću, koja se zove Nešto što strašno podseća na život. Otvaraš rečima Dragana Velikića, a on je sinoć zatvorio ono veče, on je bio poslednji juče. Knjigu je izdala Akademska knjiga iz Novog Sada, tu je urednica Bora Babić i može da kupi ko želi knjigu. I Dragana Kovačević je sada tu, koja će voditi razgovor sa Nebojšom. Posle će biti Nina Savčić i Mladen Besković, i onda Džoni Racković i Miroljub Stojanović. Koncept je za one kojima nisam objasnila 20 minuta razgovora, ali i direktnih pitanja. Za Draganu se ne bojim, pošto je novinarka, da će direktno da pita, da nećemo previše govoriti u prazno. Mislim da ste svo troje bili neki i užim krugovima, a svo troje ste svakako u onom širokom krugu za Ninovu nagradu. Ja bih krenula odmah na pitanja, ne bih se puno bavila samom nagradom, jer meni je sada ona povod da pravim ovaj festival, ali je izbor nije njihov, nego izbor naš. Tako da, evo, Dragana, hoćeš ti da kreneš odmah na razgovor? Evo, možda da nešto kažem iz biografije, prosto da bi uveli Nebojša Mileković, inače, rekla si, kustos, pisac, bloger, građanski aktivista, što je isto jedan deo njegovog života. Mikrofon, Dragana. Diplomirao istoriju umetnosti na Filozofskom fakultetu u Beogradu i sad je muzejski savjetnik u Muzeju savremene umetnosti Vojvodine u Novom Sadu. Interesantno je da je 2004. u Muzeju Vojvodine u Novom Sadu priređena izložba, retrospektiva, posvećena Slavku Matkoviću, znači junakove knjige, i nastala i monografija iz tog, pretpostavljam, Nebojša se to radio. I sad ja sam u jednoj velikoj dilemi, čitajući ovu knjigu, jeste glavni junak Slavko Matković, ali to je i Nebojša Milenković, to može budi Alan Ford, i svi su oni nekako ti junaci koji nam se obraćaju. Subotica kao, naravno, mitsko mesto ovog puta. Pa eto, Nebojša, ja sam, obično je teško kada imate neku ličnost koja je postoja, znači stvarna ličnost, Slavko Matković je Nebojša. Sad vi treba da napravite roman, fikciju, ali da opet ima tu elemenata iz biografije. Sad, koliko je teško ili koliko je ovako, kad imate lik reči, da napišete roman? Jel delimo? Evo, ne, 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 ne trebaš. Pa Slavko Matković je moja, dobroveče, prvo dobroveče, moja najdugovečnija umetnička, evo, pokazalo se književna obsesija. Sasvim kratko taj uvod kako sam ja došao do Slavka Matkovića, a pošto imam malo vremena, ja ću da pričam brže. Već je dosta to. Znači, ja sam kao dete, moj otac je bio pesnik i u našu kuću je dolazio takođe jedan veliki umetnik, Jaroslav Supek, koji je, ja sam zapravo uz tog svog dobrog, nažalost, spokojnog prijatelja Supeka, se upoznavao sa vizualnom umetnošću. I stalno sam slušao tu rečenicu, ima mnogo umetnika, ali najveći umetnik je Slavko Matković. I ja sam to tako zapamtio još kao dete, počeo da studiram istoriju umetnosti, da me pitate zašto, ne znam ni ja, pa me nemojte pitati. Mislio da se tim poslom nikad u životu neću baviti. Bilo mi je važnije da budem u Beogradu nego da studiram istoriju umetnosti. Igrom različitih životnih okolnosti ja sam završio u Muzeju savremene umetnosti Vojvodine, tada savremene likovne umetnosti, i kada sam dobio priliku da napravim svoju prvu veliku izložbu, ja nisam imao nikakvih dilema da će to biti izložba Slavka Matkovića. I ja sam tada, kao još mlad, mislilo se i potpuno neiskusan kustos, rekao da Slavko Matković jeste naš najznačajniji eksperimentator i inovator, tačnije najznačajniji avangardni umetnik na prostoru bivše Jugoslavije.
iz više razloga. Jedan od tih razloga jeste i ta njegova doslednost. Kakve među našim umetnicima ima jako malo. Možda još Ilija Šašković, recimo, u tom rangu. I kada sam priređivao tu izložbu, sad deluje da nikad neće završiti, a sad ću doći do teme. Kada smo radili tu izložbu, ja sam otišao kod porodice Slavka Matkovića, koji je tada već 10 godina bio pokojni, znači ja svog junaka nisam upoznao, i sa njegovim sinom se popeo na tavan. Tamo su bili njegovi umetnički radovi u jednoj drvenoj škrinji i kaže, to tako stoji kako je on ostavio. Mi smo otvorili tu škrinju, našli nekoliko hiljada vizualnih radova i ja sam se apsolutno već na tom tavanu uverio da Slavko Matković zaista jeste naš najveći umetnik. Ja sam to tada rekao, mislili su ljudi hrabro, neki umetnici naši poznati su i naljutili na mene, a danas sam još sigurniji nego tada da Slavko Matković jeste najznačajniji jugoslovenski avangardista. E sad, radeći tu izložbu, ja sam došao do dnevnika Slavka Matkovića iz 90. godina, u kojima je on pisao svakoga dana o tome koju cenu on plaća za svoju umetničku doslednost. I to jeste toliko potresno štivo. Ja nisam zapravo, dok sam čitao te dnevnike, imao sam problem šta da radim s tim. To nije meni bilo potrebno za priču o njegovoj umetnosti. Jednu stranu monografiju koju sam tada objavio sam posvetio tim dnevnicima i vratio ih porodici. Posle par meseci meni je to počelo da nedostaje ta priča. Mislim, možda je bilo i godina. Sad ja s vremenom slabo stojim. Ja sam se javio Matkovićevom sinu, Zaviši Matkoviću, i zatražio ponovo na čitanje taj dnevnik. Ispostavilo se da tog dnevnika više nema. I ja sam tada, da ne bude da ne znam šta pričam, sad dolazim do teme, ja sam tada po sećanju počeo da dopisujem Matkovićev dnevnik. Bez neke ideje šta ću s tim. Jednostavno, bilo žao da toga više nema, ja sam počeo da dopisujem taj dnevnik, počeo da ulazim u lik svog junaka i počeo da pišem nešto, nesvestan da će to jednog dana ispasti roman. Ja sam te roman kasnije pisao 15 godina, tačno, s tim što sam jedno zadnje dve godine brisao, nisam pisao da ne bi čitaoci bili osuđeni na sve što mi padne na pamet. I danas sam apsolutno siguran da Slavko Matković je imao jednu svoju konceptualnu tezu koju ja malo prerađujem. Naime, on je bio umetnik, vizualni umetnik, kao što se rekao, najveći koji smo imali, bio je bibliotekar, bio je patriota, i to najveći patriota koji može čovjek biti, to je lokal patriota. Subotica nema većeg patriota od Slavka Matkovića, i bio je bibliotekar. I u svim tim oblastima je bio potpuno posvećen. I jedna od teza, mislim, on je čitao života patio, ja sam čitao te dnevnike, što nikad nije napisao roman. On je bio pesnik i smatrao je da pesnici u našoj kulturi jesu ljudi koji služe za sprdnju, a da vas uzmu za ozbiljno tek kad napišete roman. I on je pokušavao da napiše taj roman, napisao nekoliko priča i napravio je jednu skicu kako bi on volao da taj roman izgleda. Pa ste vi sad završili taj? Da. I moja teza u ovoj knjizi je zapravo da je važna ideja knjige. I da vašu knjigu može da napiše neko drugi umjesto vas. I ja sam, preuzevši identitet Slavka Matkovića, zapravo napisao priču o Slavku Matkoviću. Hoćeš još da me pitaš ili da nastavim? Ne, ja sam treba baš da... Kad smo kod knjige, evo, kad jednom odlučite da napišete knjigu, svejedno kakvu, na primjer autobiografsku, prvo o čemu treba voditi računa, za tekst su najvažnije početne stranice, ali i brisanje. Pa sad, vi ste početak imali jedan neobičan, a da li ste i koliko brisali dok ste pisali? Pa mnogo. Znate, u tom njegovom sinopsisu Matković kaže, kad bi jednog dana napisao roman, ja bih volio da moj roman počne susretom Mihajla Bulgakova i Ane Ahmatove u gradskoj kući u Subotici. I tako počinje. Tako počinje moja. Tačnije, moja knjiga počinje tako što zazvoni telefon, on se javi i sa druge strane bude Bulgakov. Ono što je bila umetnička opsesija Slavka Matkovića, a sada i moja, pošto mene već ljudi zovu Matković po Novom Sadu, jeste to da je on kao umetnik stalno bio zanet tim igrama identiteta, zamenama identiteta. Otuda Alan Ford na koricama ove knjige, jer je Slavko Matković se sa svojim omiljenim strip junakom identifikovao upravo po tom nesnalaženju u takozvanoj stvarnosti. On je bio potpuno nesnađen
i 90-ih godina, kada su počeli ratovi i kada je ta njegova vera, i, mislim, ovo je zapravo knjiga o idealima. Ja sam takođe idealista kao i moj junak. Ja zaista mislim da iza velikih ideja mora da stoje veliki ideali. Veliki ideal Slavka Matkovića bio je da je upravo umetnost, pa i književnost, ona duhovna praksa koja može da nam pomogne da stvorimo neki lepši, pravedni svet. To su ti ideali 68. generacije u kojoj je on duhovno i umetnički stasao. Međutim, avangardni umetnik ima još jedan ideal, ideal doslednosti. Kao patriota, kao lokal patriota, Slavko Matković je zastupao tezu da misleća bića naprosto nemaju pravo da ćute kada nekakve sile destrukcije nasrnu na njihov grad. To je nešto čega se i ja u životu pridržavam. Prvo se pridržavam da ne ćutim, a drugo da svakoj sili destrukcije treba da se suprotstavite onoliko koliko možete, a ako ne možete, onda možete da kažete ne pristajem. Nikada kao ljudska bića ne smemo da pristanemo na ono na što ne možemo da pristanemo. Slavko Matković 90-ih godina završava vrlo tragično i to, taj njegov umetnički životni kraj je u ovoj knjizi opisan, ali ni jednog trenutka ne pristaje da se prilagođava. Čak ga zovu kao poznat jedan umetnik u mojoj knjizi, da dođe u Mađarsku, da tamo radi neke ono pejzažiće, da preživi. On kaže, ne, ja to ne mogu. Ja jednostavno ne mogu da pristaje. Kako kažete, na jednom mestu, vi ili Slavko, biti dosledan nužno znači biti sam, a biti sam znači biti u pravu. I u stvari to je jedna generacija 68. kao što ste pomenuli, koja je težila toj umetnosti da je ostvari, da je proživi, da je doživi, ali su bili neshvaćeni, kao i danas. Znači, danas mnogi umetnici, mi gledamo danas umetnost, kultura, koje je mesto danas u ovom svetu i koliko su ti ljudi shvaćeni ili neshvaćeni. Znači, biti umetnik, vi ste se već opredelili da vas mnogi neće shvatiti, nekad ćete uspeti u životu, ali ta 68. generacija bila je malo i idealistički nastrojena. Znamo šta je se bilo 68. u svetu. Znači, vera da može da se promeni nešto, u stvari nije mnogo da se promeni. I mislim da identitet Slavka se u stvari upravo i tu prepoznaje, u celoj toj generaciji 68. Pa Slavko Matković je taj pali anđel te generacije. Međutim, ono što je meni jako, jako važno u njegovom slučaju, jeste ta autoidentifikacija i sa sobstvenom umetnošću, ali i sa njegovim, sad, pošto imamo opet malo vremena, sad ćemo otići na Slavka kao pisca i na Slavka Matkovića kao bibliotekara. Ovo jeste knjiga, sad da je prepričam ukratko, ako dozvoliš, ovo jeste priča o jednom umetniku, o jednom gradu, o jednoj građevini, to je gradska kuća, to mističko mesto koje je u mojoj knjizi ono, prava mala prestonica čuda, ali to jeste i knjiga o čitanju i pisanju, pošto si me pitala koliko sam brisao, da ne bude da ne pamtim šta si me pitala. To je i knjiga o čitanju i pisanju. Slavko Matković je bio bibliotekar, posvećen bibliotekar, najbolji kojeg je Subotica ikad imala. I on je bio toliko dobar bibliotekar da je u jednom trenutku čitajući knjige shvatio da likovi iz knjiga koje čita iskaču iz knjiga i postaju akteri njegovog sopstvenog života. Tako u mojoj knjizi u Suboticu dolaze i Bulgakov i Ahmatova, u mojoj knjizi u Suboticu zbog jednog važnog posla dolazi i Franz Kafka i Bruno Schulz, ali i mnogi veliki avangardni umetnici sa kojima je Slavko bio prijatelj, poput Miroslava Mandića, Toma Gotovca, Jozefa Bojsa, grupa Boš. E sad, ta priča o čitanju, pisanju, umnožavanju identiteta jeste zapravo i priča o tome da je, meni je zapravo bilo jako teško da završim ovu knjigu. Lako mi je bilo da je započnem, lepo mi je bilo da je pišem, ali sam se mnogo mučio da je završim. I onda sam shvatio uz dugačke razgovore sa svojim dragim prijateljem Draganom Velikićem, koji me stalno pita, kada ćeš ti to da završiš? Pa nemoš to da pišeš do veka. Ja sam knjigu završio onda kada više nisam imao ni šta da dopišem, ni šta da brišem. Naime, nakon tog procesa pisanja, ja sam jedno dve godine brisao.
i ja sam obrisao jedno 150 strana i iz kompjutera sam ih obrisao, neću ih koristiti kao patchworke za neku drugu knjigu. I danas sam, iako me to nisi pitala, apsolutno spokojan i uveren da bi Slavko Matković bio sasvim zadovoljan ovom knjigom i tom tezom koju u mojoj knjizi izgovara jedan drugi veliki umetnik, Monty Kensin. Teško ću opisati tu mitologiju Monty Kensina, to može biti bilo ko, to možete biti i vi, ali to neću da... Ode mi 20 minuta na Monty Kensina. Da, je li gotovo? Ajde, onda daj, draga. A ništa, mnogo, mnogo pitanja pokreće ova knjiga, znači govori o snovima, umetnosti, o... Kratko li ubitačno? Da. O letenju, o samoubistvima, pošto je Subotica i uopšte Vojvodina poznata po velikom broju samoubistava. I Alan Ford ovdje leti na ovoj... Ali on propada, pada. To nije jasno. Ova knjiga ima pod naslov Kratka istorija Kratka istorija letenja u Subotici. To je zapravo priča o subotičkim samoubicama. Taj grad jeste evropska prestonica samoubica, ta tema Slavka Matkovića jeste zaista opsedala i on je u jednom trenutku čak našao i recept kako bi se stopa samoubistava u Subotici. Koje knjige čitati da ne biste izvršili samoubistvo? Da, upravo da. Ili koje ne čitati. Ali pošto je on bio bibliotekar, on je tačno znao da skenira kada mu neko dolazi po knjigu, kome ne treba davati te samo preispitivačke knjige koje će njegov pad ubrzati, i kad mu neko traži Kafku Dostojevskog, on kada ta knjiga je nažalost na čitanju, ali mogu da vam preporučim knjigu. Imamo ljubavnu priču, naravno, sa onim dopisivanjem, sa čitateljkom jednom, vrlo interesantna. Tako da ova knjiga ne može... Da, to je ta bibliotečka erotika, ali najvažnije stvari uvek ostanu. Ne možemo da je prepričamo, jer ona nema tu specifičnu radnju kao što imaju romani. Ovo je roman koji nema žanta, koji tražimo na početku, kad razmišljate kako pisati, i ono, brisati, pisati, početak, kako stvoriti. Također imamo tu rečenicu, znači roman, koju ne možemo svrstati ni da li je roman. Ja sam potpuno demontirao svoj književni postupak, da. Tako da ima jedno poglavlje kako sam pisao ovu knjigu, odnosno kako je Slavko Matković. Znači, mnogo ima i lirizma i priče o ocu Slavkovom, koji je bio u logoru, i to je sobi za snove u kojoj umire otac, pa umire i Slavko. Znači, jako, jako je lepa knjiga i meni je strašno žao što nije ušla u tih 5 ili 10, ajde budemo. Ja sam navijala sve vreme, ali evo moram 55, da kažem, ušla među 30 i što je lep uspeh. Za prvi roman, Nebojša Milenković je pisao pesme, pisao je znači knjige iz istorije umetnosti, knjige priča, ali ovo je roman i sad očekujemo taj drugi roman koji je uvek najteže napisati, ali koliko sam čula, taj drugi je nastao pre ovog prvog. Ne, ja sam ovaj prvi nikad nisam mogao da završim, ima tu supruga oca Slavko, njegova majka. Otac je, kad se iznervira, odlazi u tu sobu za snove i lupao po pisaćoj mašini. I on kaže, šta je, ma, piše roman. Pa kao će ga napisati, kaže, ne, on to nikad neće napisati. Moja supruga je bila ubeđena, ja to nikad neće napisati. Ali sam ja prvo napisao drugi, pa prvi, ali sreća mi je prvo izašao. Pa dobro, ovo posljednje pogledu se kada se... Ja samo kažem nešto što podsjeća na kraj. To je u stvari kraj romana. I kraj naše priče. Podređe na život kod Boreza u knjige, ko se zainteresuje. Hvala vam puno, Dragana. Hvala vam. Nebojša. Sada ćemo pozvati Minu i Mladena. Ne, ovo je moja sezonija. Ovdje je ovdje. Zdravstvo iz knjige. Je li ova stolica slobodna? Ne, hvala. Isto ti je ovdje, da. Isto se vidi, da. Evo. Čekaj malo da bi ovdje... E, također prvi roman, je tako, Nina? Nina Savčić, ona je Arhipelagu izdala, Vlasnik svega našeg. Dosta ovako taj novi naslov, onda se otkriva šta bi moglo biti. Ono što bih ja rekla, da, sad Nebojša počinje knjigu sa Draganom Velikićem, a ti sa Mopasanom. Dosta neobičan izbor, ko se kada seti Mopasana i to mi je bilo zanimljivo. Naravno, po njemu su i ovde i drugi pisci. Ono što bih ja rekla pre Mladena, koji će sigurno to stručno da uradi sve divno, samo molim te, nemoj Mladena, ako prošle godine sigurno, postavlja direktno pitanje. Prošle godine stvarno već mi pričao ono dugo. Sve što je sve, sada direktno. Izvažvali smo se. Ne, pa i ne treba da ti kažem. Ali ono što je osnovno za njenu knjigu, da to
to je priča gradskog čoveka, potpuno otuđeno, potpuno puno fobija, hipohondrije, svega što može da bude. Mislim, žena je u pitanju, govorim čovek kao, ovaj, tako da, eto, na, samo da, da znamo, ovde smo imali Suboticu, ovde imamo jedan veliki grad u kojem čovek može da se izgubi na razne, razne načine, da bude vrlo usamljen, to je neki opšti utisak, sad Mladene, ajde na detalje. Kratko. Dobroveče. Iako je ovo prvi roman Nine Savčić, ovo nimalo nije početnička knjiga, ne, ali moramo kazati da nije početnička knjiga. Zaista nije početnička knjiga i čak postoji vrlo precizno reči o Beogradu, reči o mistifikovanom Beogradu, ali da bismo mogli da postavimo pitanje, moramo samo, oprostite, mora biti zaista vrlo kratko, možeš gledati u štopericu. Ne, mi oduzimaš vreme. Neću, moram uvesti u radnju. Ja volim da, da pričam. Ne, ali moramo reći o čemu je reč. Dakle, imamo na jednoj strani... Nikad bolje. Fikcionalnu biblioteku. Biblioteku, dakle, vidimo na kraju da je fikcionalnu biblioteku i vrlo realan, čak tragikomičan grad. I to su kao neke dve oprečne situacije između sakralnog i profanog, ili obratno, profani grad i sakralna biblioteka, ali se na kraju ispostavlja da je biblioteka lažna. Ne, verovatno, stvarno, nije taj uvod, ali nije taj koncept. E sada, ovako, zašto Ninin na pretposlednjoj strani knjige, kada shvati da je biblioteka lažna, junakinja kaže da joj kroz glavu prolazi misao da je odbačena i ponižena. I kao psa, prošlo mi je kroz glavu, kao psa, što je potpuno isto, odnosno parafraza završetka procesa. Zašto tako, Nina? O Bože. Pa da, ima tu Kafke i postoji ta kafkijanska atmosfera koja, kazali su mi oni koji više vole film od književnosti, da zapravo podsjeća na Linča. Zato što mi Kafka jeste jedan od omiljenih pisaca i zato što sam volela time malo da se poigra, zato što ona jeste bila izneverena na neki način. To je kombinacija jave i sna. I taj deo predstavlja deo sna. Znači, ona je sanjala, možda nismo na pravi način ili na isti način shvatili knjigu. Ko zna, možda ću ja sad da shvatim svoju knjigu na drugi način. Dakle, da, mislim, zbunjuje čovjek, ali dobro, okej, ne dam se. Da, u svakom slučaju to je bio deo sna i ona je tokom vremena, a ostavit ću ti priliku da postaviš više pitanja, ona je tokom vremena, znači to je žena koja je dobila posao u biblioteci na zameni. Ništa nije jasno, ne zna se ko je bibliotekar, da li uopšte postoji, knjige su lažne, nisu knjige, nego su makete. Deo za čitaonicu je scenografija, dakle sve je lažno i to jeste metafora društva u kome živimo. I ona se opredeljuje, mic po mic, opredeljuje se da na neki način, zato što je sve preteće, zato što je stvarnost u kojoj živi prilično preteća, ona se opredeljuje da ostane u biblioteci. Ide, dakle, malo po malo, ona se saživljuje sa tom krajnje neobičnom bibliotekom. I u ovom trenutku ona je sanjala da je oduzeto to što je ona zavolila i sa čim se identifikovala. I to mi je stvarno bila rečenica koja, tako, nekako pamtimo neke rečenice pisaca koje smo voleli. Ovo je bila jedna od tih, kao psa, što je onako vikala u snu. Tako se suštinski osjećala kada je bilo izmaknuto ono za čim je zapravo čeznu. Odmah s tim u vezi sledeće pitanje. Zašto junakinja ne odlazi, evo kako ona sama kaže, zašto niste otišli iz te situacije, odnosno između jave i sna, zašto ne odlazi iz te biblioteke koja je vrlo često u najmanju ruku mračna, neobična, na momente i svetla, ali u najmanju ruku neraznatljiva. Zašto ostaje u tome? Zašto ostaje, kako tvoja junakinja kaže, u bunaru? Pa zato što je stvarnost gore. Bunar je bolji.
Ne, nego je dublji i mračniji bunar stvarnosti. Dakle, kao dva bunara, od kojih je ovaj drugi bolji. Da, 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 mislim da imamo priliku da biramo, nekad biramo, vrlo često biramo, i pritom ne mislim samo na političke okolnosti, između dva zla i na kraju izaberemo ono zlo koje manje preteće, recimo, kao što je u njenom slučaju. Opet s tim u vezi, s obzirom da je biblioteka zapravo lažna, izgleda kao biblioteka, ali knjige su samo makete. A zašto junakinja kaže ne mogu više bez tih lažnih knjiga? Zar je važno da, da li je u koricama Čehov ili samo prazan prostor? Njoj prestaje da bude važno zato što se sjedinila s tom bibliotekom, zato što je, dakle, malo po malo, naravno, izabrala na kraju taj prostor kao prostor svog života. I ona, dakle, ostaje u toj biblioteci, zaista, znači, sanjala je da je izbačena, što je nju motivisalo da ipak na poslednjim stranicama knjigostori, u poslednjoj rečenici, shvatimo da ona ne želi da izađe odatle. Zamerali su mi kraj, zato što je tako, eto, kao depresivan, ona je baš izabrala taj bunar. Međutim, meni se čini da nije, da je to jedan isečak vremena, jedan isečak života i da, ne znam, tamo na nekoj kratak roman, ima 117 strana nategnutih, da bi na 118. strani ona mogla da izađe, dakle, sutradan da ode. Zaboravila sam pitanje. Ja bih još nešto drugo te pitam, pošto sam ponovo čitao tvoju knjigu i onda mi je vrlo, vrlo zanimljiva situacija, odnosno jedna epizoda između glavne junakinje i psa. Dakle, psa koji se pojavljuje u biblioteci. I sada kasnije... Dino. Da, to je zanimljivo, pošto znam da te zanima i psihologija i psihoanaliza. Da li misliš da je možda razmišljanje po Jungovom tragu ispravno, da li može stajati da s jedne strane imamo knjigu, a s druge strane psa kao jednu vrstu opreke između možda preterane sklonosti ka svetu imaginacije i psa koji junakinju pokušava da ne vrati iz krajine i kao onome što bi bilo realno i profano? U toj biblioteci nisam o tome razmišljala, evo, kao sasvim slučajno je trebalo da bude pas. Mislim da sam jednim delom, to ne znam, ovo mi je prvi roman, pa ne znam da li se inače tako piše, oni koji imaju veće iskustvo mogu da kažu, onako dosta sam išla strukturirano, odlučila da mi određene stvari, elemente koje sam ubacivala i koje su se nadalje razvijeli, budu da imaju svoju funkciju. Tako mi se čini da, ali s druge strane, naravno, kad postavimo stvari, onda one same počnu da plivaju i mi nekad, ja prosto nisam mogla ni da dovoljno brzo, mislim, dobro, ajde, jesi, dovoljno sam brzo pratila, da zapišem šta se sve dešava sa samim junacima koje sam ubacila. Delimično, taj Dino je trebalo da bude neka jedan deo, jedan element koji bi, kasnije direktor njoj kaže, sve u vašoj glavi. Dakle, jedan element koji bi joj na neki način rekao da, ili joj neko drugi rekao, ali preko psa, da stvarno jeste sve u njenoj glavi, jer zaista mnogo šta jeste, dakle, u očima recipijente mnogo, mnogo toga. Eto, to je. Možda da, od početka, da li je, što se tvoje junakinje tiče, taj kontrast između profanosti grada i sakralnosti biblioteke nešto što bi možda moglo da se razvije u neke naredne priče? Da li je to nešto što je možda neka tvoja trajnija linija kao obdeljenje. Fokus. Vrlo zanimljivo. Prvo, niko mi nikad nije pomenuo i ovo mi je dragoceno. Da postoji taj jedan, kako kažem, da postoji taj svetovni, da postoji taj neki drugi, da kažem, religijski, recimo. Jer, izvinite, to samo za naše gledalce, pardon, slušalce, s obzirom da pretpostavljam da nisu imali priliku da... Postoji niz vrlo, čak vrlo, vrlo duhovitih, ironičnih epizoda
koji se odnose na svakodnevni gradski život, koji su meni veoma bile zanimljive. Situacije, kao mali gotovo epizode vezane za autobus, čekanje autobusa, koje sve nešto učini većinu naših života, bar jednim delom dana, i da onda iza tog realno, gotovo komično, ironičnog otklona, čim se junakinja nađe u prostoru biblioteke, tog nekog čudnog instituta, odmah ulazimo u jedan drugi registar. Zbog toga mi se činilo da je ta opreka. Ne, znaš zašto ti kažem? Zato što sam mislila da to je bila neka moja nedoumica, i kako roman počinje nekako polako, onda se naravno vreme ubrzava, na kraju se vreme potpuno gubi, kao što se gubi kontakt između jave i sna, između fikcije i realnosti. Ja sam roman počela i zato mi je to tvoje zapažanje u nekom eventualno religijskoj komponenti zanimljivo, zato što sam i namerno završavala dan prvi, dan drugi, dan treći, i on je bivao posvećen upravo onim elementima kako je nastajao svet. Treći životinjama i mislim, eto. Tako da, i onda se to naravno gubilo. Tako da, eto, to mi je zanimljivo, a opet postoji jedan, evo ja sam bar tako doživjela, jedan kritičar me je pitao, zapravo pitao me zašto je biblioteka, da, gledalci samo da znate, biblioteka je bela, skroz bela, ali onako kao nekako očaravajuće bela. I ja sam roman pisala ne 12 godina, i to mi je bilo strašno kad sam čula, prosto mi je bilo sramota, za mjesec i pol dana sam napisala. 15. Za mjesec i pol dana sam napisala, i to je bilo otprilike ovo vreme, padao je sneg i sve je bilo očaravajuće belo, i mislim da me taj neka ta belina, ja obožavam sneg i nikako da padne, da me to povuklo da sve okupamo belo. A rekla bih da, da, dakle, ovaj kritičar me pitao da li, zbog čega je sve belo, i on je to doživeo kao preteće belo. Ja sam ga doživjela više kao nekako neko onostrano belo, na primjer, i bilo mi je prijatno belo. I opet sam zaboravila pitanje, odnos između svetovnog i... Sakralnog. Da. Ili grada ili te biblioteke. Grada ili biblioteka, hram. Hram, recimo. Da, da, da. Pa jeste hram, samo ne mogu uopšte da kažem koji hram, hram čega. Jer svakako nije hram čitanja, zato što glumata knjige. Tvoja junakinja je između ostalog i hipohondar. Da. Ali bi nam nešto rekla više o tome. Ej, hoću. Iako je samosvesni hipohondar. Da, evo ovako. Kad sam davala na čitanje rukopis, jedan čovjek koji me nedovoljno poznavao tada, pitao me je zaprepašćen koliko mene ima u romanu. I mislim, to je naravno pitanje koje valjda napada sa svih strana, i uvijek je tako. Pa sam ja rekla, izabrala sam baš taj deo. Ona je inače totalno panična, znači nije ona samo hipohondra. Da perem ruke pre nego što jedem, i ne ljubim se sa onima koji imaju grip. To je možda odgovor na tvoje pitanje. Da li sam hipohondar, ne bih rekla, ali se stvarno ne ljubim sa onima koji imaju grip, i stvarno perem ruke pre nego što jedem. Mislim, to je ostalo je pojačano. Dobro, ali vrlo je funkcionalno u knjizi, nimalo ne štrči nekako. Da, i ne volim frizera. Da, ima jedan deo sa frizerom, ne volim frizera. Baš strašno. Čitava knjiga je vrlo autentična, bez obzira što je totalno šašava, da je u skladu sa onom što si želela da kažeš. Još jedna stvar me zanima. Postoji jedna devojčica u romanu koja u najmanju ruku ima bizarnu sklonost da ubija životinje i pravi kolekcije tih mrtvih bića. Tamara, uzmi mu mikrofon. Ne želiš o tome... Ne, šalim se, ne. Kraj je blizu, sad još najvažnije pitanje. Ne, ovo... Ne, čekaj da vidimo šta, devojčica, šta s njom? Da. Kako bi, evo, recimo, mogla da nam dočaraš bližu, ne mislim, ajde, funkciju. Ona ostaje tako jedan nedoreč, nego mističan
mističan lik? Pa ona je tu da bi pojačala mističnost instituta. Znači, biblioteka se nalazi u nekom uvrnutom institutu. Ja nemam šta drugo da kažem. Dobro. Da li pronalazi sebe u djevojčici? Ne, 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 ne. To, ne, to, ona se nekako sama izgradila, da. To, to, to nikako. Zašto junakinja, sem što pati od nesanice, da li bi nam mogla kazati neko od mogućih tumačenja, tako brzo u samoj biblioteci, to ne sam, misli da je drogirana, da se nešto dešava neobično, kada od 8 do 3 u to ne... Spava. Da. Pa meni se čini da je upravo to razlog zbog koga je ostala. Na neki neobičan način, možda zbog tog sakralnog, zbog tog osjećanja da je ušla u hram, ta biblioteka nju opušta. Ili spasava bar za neko vreme. Pa evo recimo, da, na primjer, spasava nesanice, na primjer. Ali da, da, opušta u toj meri da ona jeste u stanju da utone u san. Što u ovom pretećem gradu nije? Pretećem gradu? Pa da, mislim, grad nju napadaju sa svih strana. Ili ona to tako doživljava? Ali isto tako imamo jednu reminiscenciju da grad neki put liči na Dekirikov grad bez ljudi. Da. Iako su oni prisutni. Da, zato što je Dekirikov grad zapravo na neki način zastrašujući grad. Ali tvoji junaci uspevaju da mu se u jednoj meri smehom suprotstave. Tako se doživljava. Da, ja sam tako doživljava. Meni stari Dekirikovski uopšte vrlo je zloslutno. Ne, ne moram, igra, moram sad stvarno da završim. Dobro, dobro, dobro. Ne znam, ste još nešto... Ne, voleo bih, ako imamo još nekoliko minuta, mislim da bi bilo zgodno, ako ima tamo... Da čitamo? Da nešto možda... Ne, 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 ne. Hvala, izvini, dobro, hvala dobro. Da ti se zaista, dobro. Kako da kažemo, izvini iz čitalaca, tako da ona mora šalje s početka. Znam, sledeće godine ćeš zaviti uvod, ali bit ćeš tu. Hvala vam, Nina Mladen, ja sam sigurna da, da su uspeli ovi gledalci i slušalci sad oko nas da shvate kakve knjiga u pitanju. Eto, hvala vam, tu je. I sada Johnny Mick za kraj, Biblija. Eto, imamo autora koji deo ovako skromno ime svoje knjizi. U stvari, ne Johnny, nego Nenad Rasković, s obzirom na to da su ovde u pitanju razgovori sa psihijatrom, recimo, gde on jednostavno kaže da postoji Johnny, postoji Nenad Rasković, pa sam to sad iskoristila, zanimljivo je. Baš mi je drago, ima malo i ove institucije u knjizi. Pre 2-3 godine, kad smo imali promociju petogodišnjeg doba, i ti lepo kažeš, potrudili su se, to se odnosi na mene, a ove druge pominješ Igor Topolj, pominješ i Mikija, da si sa njim na ovoj nekoj... Pa imenom Miloljub Stevanović. A to je, posljedno je zato što je psihijatr pogrešio. Evo. Stojan. Kao što je pogrešio i kod Ješe Denegrija, pa je tu isto ispalo nešto. Ja sam to zato shvatila. Nije važno. U svakom slučaju, pitanje je formalno potpuno nešto drugačije od svega drugog što se pojavilo, ne samo ove godine. Izuzetno interesantna ispovest koja ima i svoju naraciju. Miki će sve to da sada... Ne moram da pohvalim ovu gardiju vašeg fana koji dolazi, to je gospodin Mojsilović, koji je odmah okrenuo Janju i ona će ti sve ovo proslediti, ovaj novi moj broj tekućeg računa koji je ispravljen. Ali nije to veliki honorar. Ne, to se uopšte ne radi u honoraru, nego se radi o čoveku koji komunicira sa mnom. Da kaže čoveče, ali ja u ovom... Ovo je Silović, ne znam. To je jedan izuzetan mladi čovek. Ja vam što ne brem. Da. A da, te prozite. To je izuzetan jedan čovek, koji ne može da veri da ja uopšte nikad nisam uključio kompjuter, a Biblija o tome. Niti koristim uopšte digitalnu tehnologiju. Da. E sad će Miki... Ne možemo čitati u savremene pisce dok ove ranije pročitamo. Ja se samo izvinjavam, to ćemo posle, da ne dozivamo vreme. Eto, da mu se zahvalim što je postoje kontakt sa mojom ženom. Znači, Biblija, formalno potpuno drugačiji, jako zanimljiv roman, jedan od čitalaca ozbiljnih je rekao da ga to vrlo podsjeća na to, a mislim da to veliki... Ne, zavrlo, bolje rečeno da ga podsjeća na Slavka Matkovića, prvo da kažem nešto nebojši što on ne zna, moja majka... Dodajemo vreme, u stvari tvoje. Moja majka je upoznala, pošto je bibliotekarka i vrlo je značajna ličnost, i upoznala i ona je imala utisak da je on jedan divan, sjajan čovjek i nikad joj nije ličio na umetnika, jer tako, upoznala ga je.
Inače, moja majka je prva žena koja je izmislila i patentirala kompjuterski program koji se zove Biblos. Koji se bavi katalogizacijom i obradom knjiga. I prilikom raspada Jugoslavije taj program nije saživeo. Johnny, ja jako volim revizor Gogoljevu, kome nema ekspozicije, nego to delo počinje rečenicom Gospodo, dolazi revizor. Moje pitanje biće kratka i taksativna. Tvoj roman Biblija je veliki povratak forme u srpski roman. Reci mi, koliko je on nastavak, koliko je dijalog sa prethodnim delom petogodišnje doba, a koliko je potpuno samostalna celina, budući da su četiri glavna junaka tvoje knjige nove, ti, tvoja supruga Janja Stjepanović, tvoja majka i grad Beograd. Još jedan put. Koliko je tvoj roman Biblija nastavak ili prošireno izdanje tvog prethodnog romana Petogodišnje doba, ili koliko misliš da je potpuno nezavisna celina u odnosu na prethodno delo, budući da su konstitutivni junaci te knjige ti, tvoja supruga Janja Stjepanović, tvoja majka i grad Beograd? Proizašao je iz knjige Petogodišnje doba. Ja sam se trudio da napišem kanonsku knjigu, želao sam da Biblijom postignem to da predsednik Republike ili Amfilohije Radović kaže napisao je kanonsku knjigu, daćemo mu jednu ekskurziju na Hilandar, provešćemo ga tu da očito naginje ka tim kanonskim vrednostima. Čak si mi ušao u uži izbor za Tinovu nagradu, to se nije desilo, znači to je prolazak kroz fantazam. Znači, želeo sam napišem kanonsku knjigu, Stari zavet koji se odnosi na Freuda, i Novi zavet koji se odnosi na Lakana. Smatram, a to nije me demantovalo vreme, naprotiv, i potvrdilo je, bio sam kod jedne izuzetne žene, prelepe, sasvim drugačije izgleda u prirodi nego preko televizije, kod Jovane Joksimović. Čim sam počeo da pričam o politici, malo sam dekoncentrisan, onda sam na kraju rekao, pa čak i da dobijem Ninovu nagradu, ja se nadam, upravo zbog toga što sam naslednik tih umjetničkih praksi koje Nebojša pomenuo, Slavka Matkovića, ja se nadam da uprko svih naših podora mi se nećemo deliti na Ninovce i ne Ninovce. Bravo. Mi se nećemo deliti na Ninovce i ne Ninovce. Međutim, dva dana kasnije, da ne kažem sad, da, zbog Tamare neku ružnu reč, nastaje potpuni ovaj cirkus. Čak je i Jovana rekla, samo se vi nadajte, otprilike tako nešto. I ona zna. Što je mene začudilo, o čemu se ovde radi. Smatram isto tako da je vera umetnost, vera u suštinskom svom jezgru smrtni neprijatelj onome čemu se i ja i Nebojša i Slavko smo se bavili ili se bavimo, filozofiji, umetnosti. Biblija nije apartno delo, Biblija je i ona je, ima ono što bi Damjan, što je Damjan u svojoj umetničkoj praksi pokazao, ona ima sertifikat umetničkog dela od proverene važnosti.
to je, koliko juče izneo, ja mu zahvaljujem na tome, i Svetislav Basar dao jednu vrlo pohvalnu kritiku, ali nezavisno od toga, znači, jedan izuzetan stručnjak, neurohirurg, koji je mene obrađivao i kod koga sam ja bio na lečenju, on je dao sertifikat da je to ispovest, da ima snagu ispovesti. Znači, ako je nešto ispovest, onda je istovremeno i pokajanje da ja taj svoj život nisam živeo u skladu sa svojom prirodom, ali čak, iako je to fikcija, i da se vi ne slažete u svemu tome, taj život nije više u skladu sa ovim godinama koje ja imam. Iz tvoje knjige? Ja sam istovremeno, nastavit ćeš, likvidirao firmu. Znači, ja sam priznao šta sam radio i u kakvim sam sve odnosima, da imam svoj lični život i basta. To je Biblija naših kulturnih politika, naše kulturne ideologije i onoga što je najvažnije, da svi mi bolujemo od 3000 psihičkih poremećaja i bolesti, a lud čovek samo od jedne. U zatvoru je. Oduzeta mu je sloboda. Ne može više da se snađe u životu. Ono što je najvažnije, da sam ja u jednoj direktnoj formi, ono što, naravno, Slavko Matković nije mogao, a ja preuzimam na sebe tu odgovornost, možda me je štitio grad Beograd. Možda me je štitio 21. vek. Ne bih dalje išao u smislu Amfilohija Radovića i pozivanje na neke druge kulturne politike koje se sad dešavaju i na neoliberalni kapitalizam ili uopšte kapitalizam kao jedno totalno govno. Kao jedno totalno govno od suočenosti sa vlastitim životom. Ja sam prebacio sve to, kao što kaže Nebojša, na idealizaciju ljubavi. Na to da je Hrist, zato to kanonska knjiga, onaj Bog ljubavi. Onaj koji daje. I da iza svakih velikih ideja krije se jedno telo ili stoji jedno telo koje te ideje može da istraži. Nastavi. Johnny, s obzirom da si jedna od urbanih legendi Beograda i da si čovek enorme reputacije kao multimedijalni umetnik, da li treba da nas čudi što pripadaš udruženju književnika Srbije i da se prevashodno u novije vreme deklarišaš kao pisac? Ne, ja sam želao, moj otac je Miodrag Racković, relativno poznat književnik. Ostaće, ako ni po čemu drugom, poznat, zato što je rekao da je, da je Slobodan Milošić lično sjebao fenomen pojma, da je dezintegrisao pojam, da u režimu Slobodana Milošić pojam, sam predstava pojam, ni predstava, ni sam pojam više ništa ne znači. Emigrirao je i prekinuo vezu sa sinom da bi umro u Hrvatskoj i u Zagrebu. Ti si me pitao, da, ali ja sam želeo, vidite, ja sam želeo da budem Jedi po nacionalnosti. Pazite, da budem pisac. Pazite, da sjedinim dve stvari u toj odluci. To je ono što je elementarno, bazično,
što ne pripada nikakvoj državi. Znači, ne samo pisanje, jer pisanje pre svega i posle svega, prepisivanje starijih, ima veze sa ovom temom, kanonskih rukopisa, i sa druge strane, biti džedaj znači to, biti posvećen onim nadmaterijalnim dimenzijama koje omogućuju sam fokus i proces pisanja. Čuli smo da se u vezi... s čime se bavilo Udruženje književnika Srbije tokom 90-ih, to treba preslišati ili obratiti se na adresu onih koji su se time bavili, a ne mene, razumeš, koji sam odlučio da to bude. Tvoja knjiga je jedno... To nema nikakve veze sa stažom i sa socijalnim obavezama, podmirenjima kojima se bavi to udruženje. Samo da odgovorim Nebojši, pošto je moj porodični prijatelj, Dragan Velikić. Znači, onog trenutka kada je Vesića primilo udruženje, tog trenutka, ali to se desilo pre neki dan, tog trenutka se Gaga Velikić odjavio iz udruženja. Ja sam ostao sa džedejima. Reci mi jednu stvar. Tvoja knjiga je nemilosrdno... Tvoja knjiga je nemilosrdno ogoljena knjiga. Koliko si limitirao sebe u ispoljavanju ovog ogoljavanja sebe i koliko je tvoja urednica, tvoja supruga kao jedna od urednica zapravo tebe sputavala? Je li bilo nekakvih autocenzuričnih ili cenzorskih momenta u tom rukopisu? Ninovom žiriju i svim ostalima nešto da kažem. Ovakva knjiga se ne piše dva puta u životu. Istovremeno, ako sam se ispovedio i pokajao, da li je bilo u skladu s mojim prirodom ili nije bilo u skladu sa mojim godinama. Ja sam s tim završio. Znači, to je iscrpan popis svih mojih umetničkih obaveza, odgovornosti i procedura oko likvidiranja firme Racković. Nemam namjer nikakvu pisati još jednu knjigu posle Biblije. To je, kako bih vam rekao, u današnjem vremenu krajnje i porazno. Šta ćeš raditi i sa tim vremenom i čime ćeš se baviti? Ali to je tako. Znači, to je ta vrsta, to je ta vrsta rizika i odgovornosti s kojim se u jednom trenutku u životu moramo suočiti. Moram ti priznati da je konačni učinak čitanja tvoje knjige nostalgija. Ja bih volio da mi ne drži za pravo. Ja ne bih samo volao da bude nostalgija za nešto što nikada nije ni postojao. Dobro, Džoni Racković je tu sa vama. Imam veliku obavezu prema domaćinu, zato što na prošloj promociji knjiga Petogodišnja doba su se prijavili frajeri iz moje mladosti. Nostalgija. Da. Koji su mi inicirali da postanem poslednji, poslednji polaznik amaterskog filmskog kluba Beograd, iz kojeg su ponekli Makavejev, Žilnik, Živojin Pavlović, i profesori su mi bili Bata Petrović i Oca Jovanović. I ja sam prosto toliko bio, šta ja znam, uzbuđen i uzbuđen, da sam
posvetio onda promociju knjige petogodišnje doba Vlaji i Toholju. Inače da kažem, to je sve pogrešno, jer to mi iniciralo da snimim novi film američki sa Dejanom Vlajsavljevićem Niktom, koji je bio katastrofa u tim našim međuljudskim odnosima, a pokri cela kao kako se to kaže, logistika filma su pružili Ne davimo Beograd, gde sam proizveo seksualni skandal. Na kraju, pošto sam se posvađao sa svima, ja sam opustio snimanje i na kraju snimanje je došao Nebojša Pajkić da drži ljotićevski govor koji je snimio Vlaja i taj film će se prikazivati na festu. Na kraju su oni iz Ne davimo Beograd zvali mene kao Mesija, care, kako si to znao unapred? Ti si nas, znao si to sve, ali prepustio si nas, što se kaže, istorijskom revizionizmu. Šta hoću da kažem, vraćam se na ovu prvu moju rečenicu. Želeo sam da, i to sam i napisao, zaista. I ovo se zaista iz najvećeg poštovanja obraćam Nebojši, mislim, zato što je on čovjek koji se time bavi. Mi smo u potpunoj, mi smo u potpunoj kulturnoj šizofreniji. Biblija je knjiga o čoveku koji je potpuno pukao pod uticajem političkih sudova o kulturi, umetnosti i realnosti. I Biblija knjiga, na koji način se on malo presabrao. A čovek se presabrao tako što se odrekao crnog talasa, žilnika, mekaveva, uopšte nasleđa jugoslovenskog kulturnog prostora. Kome to odgovara, odgovara mu, kome ne odgovara, nemam ništa protiv, ja sam tako izašao iz svoje frke. I našao neku novu formulu funkcionisanja. Tako da, nemam nikakav problem što se nalazim ovde, što objavljam za Lagunu, da. To vam prosto kaže. Ajmo sledeći, ja malo bi da poželim. Znači, volite liberalni kapitalizam, je li tako? Biblija je... Ali novi liberalni kapitalizam uopšte ne postoji, evo, neko će nam kaže, on uopšte ne postoji kao termin. Ne, to on uopšte ne postoji. Vi ne znate šta ste rekli. To uopšte ne postoji. To uopšte ne postoji. Ne, to uopšte ne postoji. Vi ste rekli stvar koja uopšte ne postoji. Ajde, nego se eduka onda nam to objasni, zbog čega je to, pa to uopšte ne postoji, ali ajde. U tvojoj knjizi u jednom momentu se pominje vrlo ironijski, da ne kažem i podoštavajući, odnosno prema savremenoj srpskoj pisateljskoj sceni. Da. Zašto? Koliko ti tu scenu poznaješ da bi arbitrirao? Savremenu srpsku scenu. Čak i ti možeš pomoći u tome. Vjerojatno veliki će li se... Pa ja mislim da znam i Bata Tabu. I kad je Bata Taba sa mnom, mislim, ja se baš opustim. Vidi, ja se baš onda opustim da vidim, mislim, ko će da se zahači sa nama. Baš on se toliko opusti da je neprijatno. Naročito ženom. Bata Taba kad je sa mnom, pa to je... Poznajem jako dobro, veliki sam prijatelj, znači sa Tabaševićem, veliki sam prijatelj sa Markom Vidojkovićem, sticajem okolnosti i tih sajmova knjiga, Hermesa, na koji sjedite snage još pod velikom, znači, zabranom, embargom svoje žene. Srećem i Deksu Stojikovića, Kecmanovića, Igora Marovića, sve to manje više oko alkohola.
poznajem, ali to je neko, kako bih rekao, došlo je neko potpuno drugo vreme od vremena, ne znam, Aleksandra Tišme, Danila Kiša, potpuno su došle neke druge konfiguracije. A reci mi, zašto se u svojoj knjizi ponašaš oportuno? Zašto neke ljude zoveš, upotrebljavaš njihova puna imena i prezimena, negde samo inicijal? Ne, to je... To je konc. Ne, ja sam... ako je nešto genijalnost, ako je nešto uspelo, ja sam čudesan spoj taj nesputanosti, brutalnosti i oportunizmu. A ne, to je, ne, ja ništa nisam menio, ako misliš da, ja sam nešto mislio... Ne, zašto u jednom trenutku knjige kažeš, prevario me D, I iz fabrike knjiga? Dejan Ilić. A u drugom, ne kažeš Dejan Ilić, kažeš D, I, pa onda kažeš, Želimir Žilnik me pozvao da snimam film sa Pimom. Čovječe, da ste vi normalni, da sam ubio čoveka, evo svima vama, da sam ubio premijera. Pa bi izašao za 25 godina. To si Želimir Žilnik, taj matori drtjela. Ta matora budala. Da me dalje angažuju. Zašto? Šta ja imam sa budalastim RBLS-om? Kakve ja veze imam? Posle 25 godina, jednom, drugi put, treći put, za dokumentarni film koji je snimao ovaj, izašao sam u susret. Za druge stvari izašao. Čoče, pustite me na miru. Želao sam u životu, razumeš, da igram Bobu iz Boljeg života. To je bilo super da Racković bude član porodice Popadić, da imaju ludog umetnika. Oni nisu izabrali ludog umetnika, izabrali su Bjelogrlića. Pa sam onda, ništa mi se drugo nije nudio, snimio Merbles, pa šta hoćete, 25 godina je prošlo. Šta god vam pade na pamet, zovete Racković. Šta je Racković toliko plesa, nemo što da odbije. Hajde, dobro imam poštovanja, prema čemu? Prema čemu ovde je pomenuto, prema 68. Uopšte me ne interesuje 68. Crni talasni najmanji, uradio sam. Prema stažu od 60 godina kinematografije imam poštovanje. Uradio sam najkorektnije moguće. Baljak je snimao. Uradio sam to manje više zbog Lune Lu. Zašto se ona pojavljuje toliko, uradio sam zbog mojih pokojnih drugova, Sanele i Vera Milodinovića, ajde oladite. Ajde oladite. O tome, Bibi, ajde oladite. I za kraj moje poslednje pitanje, ko je čiji dobri duh u tvom romanu? Ti Beograda ili Beograd tebi? Beograd mi je... sve je dao i ja sam sve dao Beogradu. Hvala. Eto, u svakom slučaju hoću da kažem veče posvećeno Nebojši Malenkoviću. Hvala. Ovo je bilo jako širokogrudo. Da najavim sutrašnje goste, uzimam mikrofon, oni su bili sjajni, Nino Savčić, Nebojša Malenković, Džoni Racković. Pa bilo tu još, ali ti si bio izgleda najvažniji. Sutra su sa nama Stevo Grabovac iz Banja Luke, naš gost. Zatim Siniša Soćan i Srđan Tešin. Eto, hvala vam.